Pa evo, čestitke treneru i ekipi Šamuta na eto, potpuno zasluženoj pobedi. Mi smo ušli u utakmicu nikad slabije. Jednostavno, delovalo je kao da ćemo olako da dobijemo ovu utakmicu. Da li je zavaravanje to što je Šamot na dnu, a mi u vrhu, evo, obilo nam se o glavi. Međutim, drugo poluvreme smo odigrali malo, ajde, tu odbranu na većem nivou i verovatno i snaga kod igrača Šamota je pala. Uspeli smo da stignemo, ali onda sada druga neka boljka, ne možemo da prelomimo utakmicu, ali dobro. Ništa, još jednom čestitke, puno sreće u nastavku prvenstva. Mi se okrećemo, imamo dve utakmice kod kuće, Zvezda i Spartak, to moramo da dobijemo da bismo ušli u play-off. Hvala vam puno. Ma ja bih se prvo zahvalio Šamotu na fer i korektnoj igri. Imali su džinovsko srce večeras na terenu, borili su se stvarno, nož im je pod grlom i vidi se da žele istinski da ostanu u Arkus ligi i ja im čestitam iskreno na tome. Ovo što smo mi predstavili nije Železničar, baš mi je krivo da posle ovako duge pauze i dobrog pripremnog perioda nastupimo ovako. Imali smo dve kontrolne utakmice gde smo ličili na sebe, ovde nismo. Tako da, rekao sam ja pre utakmice da su ove duge pauze mač sa dve oštrice, nama se obilo glavu ovaj put i nema tu šta, to je sve rečeno, respekt za Šamot i želim im da ostanu, da nastave ovako i da zauzmu svoj plac u Arkus ligi. Cilj nam je da unapredimo igru i bilo je utakmica gde smo igrali jako ozbiljno, bilo je utakmica gde smo igrali ovako, tako da mislim imamo neku nestabilnost još ove sezone, mali je roster i treba raditi predano iz nedelje u nedelju i onda to dođe sve na svoje. Čestitao bih prvo mojim momcima na velikoj pobedi i na velikoj borbi, što smo uspjeli posle zadnjih 15 minuta da izborimo pobedu. Čestitao bi ekipi Železničar na drugom poluvremenu gde su pokazali sav svoj kvalitet i snagu. Sportska sreća na kraju presudila da smo pobedili. Okrećemo se nastavku prvenstva. Trudit ćemo se izborima opstanak. To je veliki triumf, ne znam da li smo se kockali. Mi smo dali sve od sebe da završimo isto kao i prvo poluvreme, ali nije to tako baš lako kao što izgledalo protiv ovakve ekipe Železničara. Naravno, hteo bih da se zahvalim njima na fer korektnoj borbi i da im poželim puno sreći. Ne bi se ja složio da vi ne treba da razmišljate i ne razmišljate. Razmišljate i to sigurno o tituli, imate s čim i s kim i kako. To je sigurno i mislim da ovaj Niš nije Niš koji će biti za dve, tri utakmice i mislim da oni nisu se spremali za nas i za ovaj početak ovog dela, već su verovatno, pretpostavljam da formu prave za nešto ozbiljnije i za neke utakmice koje su njima bitne, gotovo sam siguran. Tako da to se videlo i u prvom poluvremenu da smo mi tekako još ajde, u stvari, ja stvarno da se izvinim, neću da pričam o vaše ime, da li ste teški, niste. Moje neko viđenje da Niš je daleko iznad ovoga što pružio večeras. Ali neću ni da umanjim naš uspeh u ovoj utakmici. Stvarno su se momci borili. Odrađivali smo ono što smo hteli. Problem drugog poluvremena, prvo 9-10 razlike smo imali. I u slučajnici je bio govor kako smo došli do tih 9 razlike. Nismo sigurno došli ovako kako smo igrali drugo poluvreme, stali, uko se taj grč. Nije jednostavno voditi 9 razlike, pogotovo protiv molim? 10. Da, 10 protiv ovakve ekipe i sad znali smo da će da se Niš probudi, da će to dobiti, ali jednostavno dozvolili smo da padnemo u neku igru koju nismo igrali u prvom poluvremenu, stali smo, jednostavno nismo smeli da stanemo i onda je krenulo jedan promašaj, drugi promašaj, onda dobro igramo, pa onda prečka stativa, oni to kažnjavaju fantastično i to smo mi pratili kroz zadnje 3-4 utakmice njihove pre ove polusezone ili prekida, da su stvarno protiv i Pančeva i protiv Dubočice 20 razlike, to je se videlo evidentno da svaku grešku umeju da kazne i eto, hvala Bogu, mi smo dobili tu utakmicu, nama znači, što kaže kolega, da je nož pod grlom,
pogotovo posle ovih rezultata i u Pazaru i u, kako se zove, u Leskovcu, čudnih, mislim čudnih, nego iznenađenja, imat ćemo veliki problem, ali idemo na svaku utakmicu da dobijemo, mi nemamo šta da izgubimo.